Posle perioda kada je to bilo redko, danas se sve češće osnivaju zadruge. Na to su uticale i izmene zakona o zadrugarstvu 2017. godine kojima su promenjeni uslovi za udruživanje proizvođača. Umesto 10, dovoljno je 5 mi smo i po uredbi imali kao obaveznu tematsku oblast zadruga. Znači mi smo u obavezi bili da na svojim predavanjima, tribinama, na radionicama, na zimskim školama obavezno provučemo zadrugarstvo kao tematsku oblast i uputimo proizvodjače da je to jedini pravi taj neki put, da taj neki mali proizvođač može da opstane na tržištu. To je u stvari i cilj osnivanja zadruge. Nedavno su potpisani ugovori o dodeli bespovratnih sredstava zadrugama na teritoriji Srbije. Među njima i je jedna iz Pirota od sedam koliko ih je konkurisalo. Jedna zadruga je dobila subvenciju od од od 7 miliona i 400-500 hiljade tenara. To je, pharma, to je ovaj zadruga farma Organic Šilja ta farma će se baviti stočarstvom i intencija ovog ministarstva je da kao i ministarstva za poljoprivredu da se otvara što više zadruge koje se bave stočarskom proizvodnjom jer je stočarstvo i stočarska proizvodnja glavna grana poljoprivredne proizvodnje na kojoj će se u narednim godinama po poprilično ovaj, posvetiti naše ministarstvo. Iz ministarstva su najavljene i velike subvencije za stočarsku proizvodnju. Kao što možete da vidite iz najava ministra poljoprivrede, spremljene su velike subvencije za ovu, ovu vrstu poljoprivredne proizvodnje, tako da će stočarstvo biti grana koja će u narednim godinama dobijati Znači, najveće subvencije ne samo zbog najavljenih izvoza i sklopljenih ugovora za Tursku i za Kinu, već zato što mi imamo i najbolje i najveće resurse za bavljanje stočarskom proizvodnjom. U Pirotskom okrugu ima desetak funkcionalnih zadruga, kažu stručnjaci. Imamo na području Dimitrovgrada tri da kažem, tih aktivnih nekih zadruga koje su i dobile podsticaje od ministarstva i koji, koji funkcionišu. Na području Pirota imamo pet zadruga, tri baš prednjače u tome. Mi nekako i prednjačimo u proizvodnji <laughs> organskih proizvoda, tako da su one nekako naše i specializovane za organsku proizvodnju, dok su na području Babušnice, Bele Palanke, tu imamo po jednu, dve tih koje, koje imaju neku funkciju i funkcionalnosti funkcionišu, a mnogo više ih ima u svim opštinama registrovanih one koje su samo na papiru. Od kako je počela realizacija projekta 500 zadruga u 500 sela, osnovano je čak 605 novih zadruga, a bespovratnim sredstvima je za tri godine pomognut rad 152 zadruge, što je, navode na sajtu Kabineta ministra za regionalni razvoj, istorijski pomak u zadrugarstvu u Srbiji.